Kakva će nam biti naredna 2020. godina? Da li će nam nakon perioda retrogradnog Merkura, koji se nedavno završio, zvezde biti naklonjenije? Da li će se neke stvari promeniti na bolje i kako da usmeravamo vlastiti životni put? Nekima mnogo bolja, nekima problematičnija od ove 2019. godine koju ostavljamo iza sebe. Nekako prirodni horoskop počinje od znaka ovna, pa ću negdje prvo napomenuti same vatrene znake kojima ova naravno i pripada. Ovnove je taj neki Uran ostavio na miru, tako da će ovnovi odahnuti što se tiče privatnog života. Ovnovi su u 2020. godini u usponu kada je u pitanju posao. Drugi vatreni znak je znak Lava, koji isto tako očekuje godina promena. Mnogi lavovi će se stabilizovati vezano za posao ili za zdravlje. Mnogi lavovi će razmišljati negde da uđu i u bračne vode. Međutim, savjet je da to ipak možda da odlože za 2021. godinu, koja im je negde mnogo bolja u tom kontekstu. Svakako lavovi ima definitivno uspešna 2020. I treći znak, vatreni znak, znak strelca, koji će definitivno dahnuti na mnogim životnim poljima. Strelčevi su se suočili sa nekim svojim iluzijama tokom 2019. godine, 2020. godine mnogo rasterećenija. Sve ono što su shvatili vezano za sebe, vezano za svoju privatnost i šta je to što im generalno treba u životu će primeniti u 2020. godini, bilo privatno, bilo poslovno. Bikove u 2020. očekuje interesantna i uspešna godina, naročito za one rođene u trećoj dekadi. Trebali bi da se pripaze početkom leta kada je Venera retrogradna, jer se tada mogu javiti i izvesni problemi. Što se tiče drugog zemljanog znaka, to je znak Device, koja je onako bila simptomatična dugo unazad, čak od 2011-12. godine, bilo u znaku, bilo u podznaku. Device su osetile izvesno rasterećenje u 2019. godini, naročito sam kraj 2019. godine, i to rasterećenje se definitivno nastavlja u 2020. godini. Ovo se prvenstveno vezuje za izvesne poslovne aktivnosti koje su planirali. Biće tu još malo nekih problema tokom proleća i tokom jeseni, međutim, brzo će to nekako rešiti ili prevazići, unaprediti svoj i poslovni i privatni deo, tako da za Device, naročito treću dekadu znaka Device, očekuje da ste uspešna 2020. godina. I treći zemljani znak je znak Jarca, tu se još uvek Saturn mota u njihovom znaku, preći će u znak Vodolije pa će se ponovo vratiti u znak Jarca krajem godine, tako da Jarčevi, naročito rođeni u trećoj dekadi, će imati onako izvesnih prvenstveno zdravstvenih problema, tako da to je nešto što ostaje neki aspekt o kojem bi trebalo da vode računa. Blizancima će naredna godina biti mnogo lakša i rasterećenija od prethodne. Biće više povezani sa inostranstvom i zdravstveno će biti mnogo bolje. Drugi vazdušni znak je znak Vage, koji je onako pošteđen mnogo stvari u nekih prethodnih par godina. Jesu zadnje dve godine Vagama bile malo problematičnije nego obično. Treća dekada znaka će osetiti izvesno opterećenje s početka 2020. i s kraja 2020. godine. Međutim, čitavo proleće i leto će biti jako dobri, naročito za rođene u prvoj dekadi znaka Vage. Tako da Vage mogu da očekuju izvesne boljitke, trebalo bi da povedu računa naročito tokom juna i s početka jula meseca po tom retrogradnom Venerom, kakve to odluke nekako donose, ne bi tada trebalo da se sele, da otvaraju nekakve privatne firme, to opet naravno važi za sve Vage koje su rođene po tom direktnom Venerom, ne pod retrogradnom, sve u svemu za Vage uspešna 2020. godina. I na kraju treći vazdušni znak, znak Vodolije, koji očekuje ulazak Saturna u njihov znak i to će doneti izvesna ograničenja, pa je negde tu i Saturn u kvadratu sa njihovim vladarom Uranom, tako da 2020. godina će biti promenljiva, naročito za sve Vodolije koje su rođene krajem januara, odnosno u prvoj dekadi znaka. I na kraju vodeni znaci. Pa tako, rakovi u sledećoj godini mogu da očekuju neočekivano, puno izazova i iznenađenja. Drugi vodeni znak je znak Škorpiona. Škorpije onako već s početka 2020. godine očekuje jedan burni period i po pitanju ljubavi, ali bogami i po pitanju financija, jer su krenuli sa onako ozbiljnim troškovima. Neće to biti godina onako po principu po jutru se dan poznaje, već od marta meseca slede onako
ozbiljna rasterećenja kada su u pitanju svi rođeni u znaku škorpiona, tada će negde, rekao bih, razrešavati upravo te neke stvari koje su ih mučile mesecima unazad, tako da od marta meseca onako dosta uspešan period za većinu škorpiona. I na kraju svi oni rođeni u znaku riba mogu da odahnu. U ovoj godini su bili onako na izvesnoj klackalici, da li praviti izvesne promene ili ne. U slučaju da nisu napravili promenu u 2019. 2020. godina definitivno vrlo uspešna. Ribe bi trebalo da povedu računa o svom nekom emotivnom statusu, nekako će želeti da zadrže izvestan status quo kada je u pitanju 2020. godina, to na neki način neće biti moguće. Tako da u slučaju da ne promene nešto na tom emotivnom, u tom emotivnom delu, u privatnom životu, nekako mogu da im budu jako napeti i naporni, naročito avgust i septembar mesec 2020. godine. A u sledećoj godini će na svetskom nivou biti ozbiljnijih promena kada je reč o klimatskim stanjima, ali i padu bankarskog sistema. S druge strane, tu je i napredak novih tehnologija, naročito u domenu poljoprivrede.